život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Pa ćemo poslije malo otići u hlad. Ovo će jest. Da. Znaš, uživam. Lijepe na jednu. Da. Samo kad bi malo manje tih listova lopuća. A gledaj, kad su oni to... Dobro, nećemo sad više o tome, ali kažem, malo je onako. Ali je ugodna temperatura vode. Nema puno klinica. No, kad se sjetim bazena. Kad se sjetim bazena. Nisam se da... Nije da ono... Pred kraj kad je majka Božja. Mir, ono, život onda bilo za nas. Ajde, kipice van. Ali eto, budemo još koji put otišli na bazen. Budemo, možda ovako vide. Možda ovako vide, odemo. Pa dobro, možemo i tu opet na ovaj bazen, na Mladost. Pa kaj stavljaju se zvedi mi ovako? Pa dobro, ne kažem ništa, samo kažem. Ja sam ti rekao vodi da vam želim da vidiš sve. Ma znam. Za tebe sve. Tak da vam. Sve za tebe jednostavno ono živam. Kupim te vlad. To crno, to bijelo, to bijelo. Ma nemoj. Odlišam da malo pojesti gdje boje lade, evo ti pitam. Ima lada, znaka. Onda evo tu ti čokolada, evo to. Evo ti malo vanilije, ajde. Joj, daj ne zezaj. Eto malo vanilije, daj. Tako. I što je bolje, kinder ili je vanilija? Lino, lada je super. Kaj bi onda ti da tako jasno kupiti malo taj? Pa, pa mogli bi da. Mogli bi možda, ja mislim imam nekakvu pumpu doma. Da duša nije električna, nego je ona onak, koji se... Ma nije problem mehaničke puše. Ma da. To je nekad bila pumpa za gume za bicikl. Je, ali ovaj se ima otvor u obliku u bocu. Onda možeš loftić jedno kupiti. Tak da mi. Ovo ima baš ono veliko. Baš ima ono rupu. To vam ono moje termos baci. Tak da mi. Kaj je riba? Niš. No. Ti si prva djevojka s kancem tu, živam. O nikome nismo ovisni. Pardon. Znaš, od kada ti ušla u moj život, sasvim mi si druga sam dobila. Još nisam od kliče kartice.
zjebać go, ono. Okej. Niż. Kom. Kom. A to mnie wraci, nie wiem, co tam. A jak małe to zjedzą. Mal Pinokio. Ja tu mam tu taką. Ja też to zostało na łatwiej za nos. Ale myślę, że jest rano Pinokio. No ale no ciekam, bo nie wiem, że będziesz to i ono żyła ci z tobą, kupa ci się z tobą. Ty jesteś super iśka. Jak mi się rano wzięła? Oj, chyba. No, to się nie ma. No, sretę są z tym zgodą. Znam, ja sam sretę z tobą. Sreće ti priušti. Sve, nema stvari kaj neće. Nema stvari. Pa i dole. Živat ću s tobom. Kupajući se s tobom. Sutra se ujutro nalazimo na istom mjestu, tak? Mhm. I onda idemo prema... Da. To je drugo što mi prema tramvaju. Mama! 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 Bo nie do ciebie, nie przykam. Czupasz mi? Kokita. Kokica. Nie da. Kaka kokica. Kokudek, kokudek, koka traci ze mną. Jeszcze będzie. Aj, oczysty miałby. Ty się pomyśl, jak się zove jegura, jak się zove ono. Kaj ryby, kaj czysty, druga żywotina. Ryby czystaci, nie znam. Da, jegura, tak. Nie, nie znam. Ima poseban naziv, ali mislim da je poznata kao riba čistač. Ona se zakalemi na ribu i čisti je. Jede nametnike sije. Da. I tako. Tako i ti mene. Da. Eto, ovdje počinjemo lagano sa morskim vidima. Da. Vidjet ćete sve gdje se šta radi. Ovo je otvaranje kupanja, sezone kupanja, kao što smo prije najavili. Što bi rekao Filip i Zaga. Da, samo oni su se kupali u bazenu. Pa dobro, i to možeš iskoristiti u kupanju. Da. Pa kaže Zaga, prenkova vam. Pa mu nalila je hladnu vodu u bazen. Prenkova. A mora da ja tebe prenkujem. Mora bre da ja tebe prenkujem. Znaš, bit će nam super po zarupe, pa moramo urediti ovaj prsu, moramo uzeti, moramo... Ja ne znam, možda da uzmem neki buket cvijeća za stol, pa neke balončiće, pa ne znam, nešto putem led lampe, neko onak da se rasvijetli malo. Pa mogli bi pogledati i nešto tako ima. Nešto ko što, ono što si ti meni onu kuglu dao šta projecira na zid i na plafon ono nebo zvijezdano. Tako nešto da ima. A onda projecira recimo srca ili tako nešto. Da se s nje odmah pušta i muzika i sve. To bi bilo dobro. To bi fakat, znaš kak bi to bilo dobro. Da, samo moram opet paziti da ne bi bilo... Viš kaj sam ja razmišljala, pušta ova
instrumentalnu uđe za te imam ja na kompu i te uređujem video. To je zakon, to je provjereno da nema copyrighta. Ja barem 10 videa takvih imam uređeno. Pa može nešto lijepo onak lagano. To je dovoljno. I onda ćemo se šetat pored crkvenici, ićemo na... Otićemo, probat ćemo se nekad sa likom dogovoriti tamo. Da nam da dva puta, da ili možda ići bolje kad je dan. Ujutro je kasnije, kad ide prva tura. I lijepo da vidimo što je podmorje ono. Tako da ovo. To će nam neki izgled. Da. Nešto očekam to lijepo. Znaš, ti si meni trebao. Pa ćemo malo ovoga možda da odmah drugi dan dok dođemo u crkvenicu odemo do njihove turističke zajednice pa malo pitamo šta je onako povijesne znamenitosti pa ne znam nešto, ali crkve onda su baš ono povijesno povezano sa povijesću s obzirom da imamo tako da možemo odmah malo i snimiti. Moram pogledat koji je zaštitnik, kome, ko je zaštitnik crkvenice, koji svetac ili... Svetkinja. Svetica. Svetkinja. Ne. Pa tako malo otići po znamenitostima, malo otići po... Da, pa gle, budemo sve polako. Ićeš ti sa mnom, draga moja. Nije samo da ćeš ić. Da ćeš ić o sunce. Sam se ti skrije. Sunce koje je malo igra skrivača s nama. Pa idemo brojati. 1, 2, 3, 4, 5, 6, daj. Ko se nije skrio, magarac je bio, ja krećem. Ajmo tražit sunce, idemo. To je nekakav oblak, ma iš oblak. Ajde. Kada sam ti bio na Jarunu? Kupinu sam bio na Jarunu. A dobro, gledaj, ajde da ti budem iskren. Znači nisi otprilike neki 20 godina bio, da? Pa jesam. Mislim da si se baš kupao. Jesam. Bio sam moja sarac i početku išla na Jarun, tako se znao kukata, nekad i nije, nekad i da. Ali evo, mogu ti reći, sa petom sam bio 5, sa ovom bivšom 2, znači nisam bio 7 godina na Jarunu na kupanju. Ali ono, išao sam manje više po jednom dnevno na mladost, na bazene, u unutarnji bazen i to je ono. Tako da... Što je bilo, bilo je, to je... Ide na vas, tako je. Sad ide nova era. Nova era, multiplus kartice. Da. Da ćemo vidjeti kod će nam dalje projekti i to sve. Ajde, pa to što je pika. Pecka pa leđima. Nisam ja možda. Mm-mm. Dobro. Dobro. Evo sunce nam je došlo ponovno. Kako tu ga imaš repić ti? Eto, tak danas malo za...
Zato što mi se ne da moći kosu, a treba mi je i danas da dođem doma kratko. Trebala bi. Trebala bi. Bi. Bi, bi, bi. Taj biti je ono. Sve je ništa, ali bi je. Trebala bi. Zato kosu. Ma sve, sve. Okay. Da. Ja ovdje da čekam taj vikend na moru i da uživamo. A sve u svemu. Eto vidiš, ti ćeš sad zagrabit skoro godinu dana našu vezu. Da. I kak ti se čini da čujem, sad mi napiši, sad sam ono stari konj na istoku i ti. Rekla sam, sve u video onome prije, kad smo radili presjek 6 mjeseci. Ulazim u 7. mjesec. Da. Sedmi mjesec je ide. Mrežu! Au! Au, au! Tako. Tako, moramo imati kape, moramo biti zaštićeni. Tako je. Samo što će nas se opet sunce sakrit. Znaš kako imam jedan veliki problem? Koji? Ti si tekom, a ti imaš puno interneta i stvari koje privlače elektroničke stvari. Da. Eto, što je pravo inčarin. Ko sluša sajte, taj je dobar. Joj, daj mi malo da malo lajte.